Čisto radi ono ki ovdje ba kaki ste, šta ima ja sam dobro vi, ono hvala na pitanju. Uglavnom znači za danas, ajde reko, mislio sam ono u sebi. Zašto ne bi pogledali šta je u trendu? Pa reko hajmo. Baka, prase, šajim se, prije 21 sat, ipak nismo zakasnili. Čekaj, pa ne još mi odmah početi. Uglavnom znači, vidim ovdje već 23.000 dislajkova. Puff, nešto loše, a šta vi kaš, nešto idemo sa full screen, ovako malo ću ja smanjit, da se ne bi odjekibalo, koga jebe reko, ništa idemo polako. Šta ovdje, bug neki? Narčeza. Dugo sam čekao da neko bude glup, si lud, vreme je da negiram sam trud. A čekaj, realno, truda nije bilo, zvao si kurvi pedere, budilo, keziš se, a ni sam ne znam zašto poštedi. Čekaj, ovom priču, ono me malom, ono čelavom. Jebote, kako bi ono dijete udaro jebote, ono nije dobro uglav, boga. Ti nije baš jasno, još nije kasno da mali pali i kuva koliko plaka na glavi. Ponašaš se ko Pablo, u Negotinu si plako. Neću da kažem zašto, da mi posle ne bude žao. Ja nemam pojma što on ima protiv nikotina, brate, nikotin pal malo cigara, znači nema bolje. Tvoje mentalno stanje baš stabilno nije ko to metalno sranje što zube ti krije. Prvo gledalo manje, vidiš da pomoći ti nema. Nasmeš se i vataj si na koda si antena. Manipulišeš publikom sa jednom namerom. Žrtvo si od sebe napravio namerno i tako da si dižeš preko mene. Pametno aj ne postojiš posle versa naredno. Ja nem... A daj je... Brate, znam da vi ja nešto ovako repujem i pustim u pozadinu ono neku jednu muziku. No jeeeee... Sranje. I ove neke efekti, neke strelice, ovo ono, šta će ti uopće? Kuda znam što si retardiran, i kad ogledam pad, ja ne mogu da znam što si retardiran, i dogledam... Čekaj. Bistrak, veoma jadno osmišljen. Prvo da kažem, jedan retardiran glup, nikotin, daviš se nikotinu, pa ti pet riječi se stalno ponavljaju, mislim evo već smo sada u minuti, dvije sekunde. Ne znam svrhu ovoga distraka, ovo je glupost neka. VTV šta je sa vokabularom, nisi PFV sa bukvarom, za 10 godina nauči 10 reči od... Čekaj, prvo ću nešto reći. Znači, u vrtiću djeca bukvalno izmišljaju bolje fore od ovoga. Jer ovo je stvarno ono, kao što on kaže, jadno. Mislim, ja to mrzim koristiti, to je jadno, jer to je glupa riječ. Nešto moćnije smisli, mislim, ipak je distrek. Pravopisa kao djavo od krsta beži. Gramatičke greške praviš čak i kad čutiš na YouTube-u te gledaju. Čak i kad glupci verovatno te gledaju i sažaljenja. Jer vide da retard mali drugare nema. Ljude na ulici gađao grudvama, ribeno megliju nazivao. Čekaj, evo ovdje se bora saljiv, znači... Brate, iskreno, jako znači, ako gledaš ovo, a znam da ja, da ti to niješ gledati, ipak si ti ono malo luđi kontaš liku, ono. Bez zajbanci mali retardiran su glavni iz dobar, ono, evo ja gore retardiran. I eto. Kurvama onda izigravaš neko moralno lice, to što ti radiš, rade samo pičke. Čuo sam da voliš, ja imam čak dva za tebe, ne znaš što si toliko obsednut. A rekao ovo je da je peder, a ovaj gore da ima dva jaja za njega. Ja ne znam je li ovo peder ili pedofil. Mislim, ja ako imam čini 15-14 godina, koliko ima 16, nemam pojma. Bojim se ja više biti ovdje. Možda zato na omeglu visiš toliko, da bi pričao sa nekim likom. 17 godina već alko si posto, pijan za preglede, nije ti dobro. Bakin kolač, mek kao deki, na loba si probao, zar ne, begi. Ja ne mogu da znam što si retardiran, i rado gledam pad. Ja samo ne znam jesam retardiran, što ja ovo gledam ili što Janko uopće ovo gleda. Ne kontam. Ja ne mogu da znam što si retardiran, i dogledam pad. Prankovi, klipovi, ponašanje, fake. Srušio si upravo šta si uradio sve. Imao sam prema tebi malo poštovanja pre ono kačenja četova i drugih sranja. Bez srama lažeš, misliš da će da prođe. Kanali se gasi kad institucija dođe. Maltretiraš ljude u mom rodnom gradu, izigravaš facu. A u jake institucije, bog te mazu. Najjače, brate, kad je neki meetup ono napravio. Sve ona djeca od 9 godina.
svema PewDiePie, 9 year olds. Promovišiš krađu, eksperimentu, ne radi Coca-Cola Mentos, samo što je on u kadi pa se zove Coca-Cola Mentos. Sve to radi, entry po je geto, malo jači od kisele vode, retos. Nije bitno što toliko glup si, kriješ usamljenost, mnogo se ljutiš. Piješ jako ko Rusija, Putin, piješ Jackano, YouTube te guzi. Nebitno je da li se šališ ili šališ, samo je bitno da ti neke stvari shvatiš. Nemoj da se kučiš kad ti za pare dupe zine, rođen sam pri tebi u gradu u kom živiš, sine. Ali brati, iskreno. Ide ono, ja mi se sviđa nešto boom, ono nešto će biti to, opet ona jadna muzika. Sranje, pa, veliko sranje. Ne mogu da znam što si retardiran, i dok gledam pad, ja ne mogu da znam što si retardiran, i dok gledam pad, sada lagano šajim se. Jeboti, ja mar... I to je to, znači. Ja, baka prava sam rekao svoje. Janko, jedan si, a i ti si baka prase, jedan. To bilo. I ja ljudi, ono, sam da vam kažem, ono, veoma nekulturno od mene. Sretna Božić svima, znači, kršćanima, nekršćanima, muslimanima, koga god. Nema veze, slavite, ne slavite, sretan Božić, ovo je vrijeme, ono, kad stvarno trebamo biti svi zajedno. Hvala vam puno, ono, isto govorim za podršci i ponovo govorim, sretan Božić, to bilo to od mene. I ono, sljedećem videu, pozdrav!